Zakon o rodnoj ravnopravnosti i ako je suditi prema inicijativi za ocenu ustavnosti, ali i buri koja se podigla u javnosti, ići će na popravni. Šta je neustavno u ovom aktu? Zašto većina lingvista smatra da je zakon nepotreban i da neće zaživjeti u praksi? Treba li titule i funkcije pripadnice lepšeg pola da budu u ženskom rodu? Da li je to nasilje nad jezikom ili rodna ravnopravnost? O tome ovoga jutra razgovaramo sa Milenkom Radićem, on je advokat, profesorom doktorom Radom Stijović, lingvistom i profesorom doktorom Draganom Stojanović sa Fakulteta za medije i komunikacije. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli u Uranak. Krenula bi od vas, gospodine Radiću. Vi ste podneli inicijativu za ocenu ustavnosti ovog zakona. Tako. Šta prema vašem mišljenju nije u skladu sa Ustavom? Najpre, drago mi je da sam došao. Kada sam došao ovdje, našao sam negde u imeniku da je direktor ove kuće Manja Grčić ili tako nešto. Međutim, vidim, lepa žena. Jeste vi to? Jeste vi muško ili žensko? Je li vama to smeta? Što piše direktor? Pa ja moram da vam kažem ne. Dobro. Što se tiče ovog ostalog, ne mešam se u jezik. Tu su stručnjaci za jezik. Ja mogu samo pravno da dam mišljenje u vezi ovoga. Kada je u pitanju ova tema rodna ravnopravnost, to je deo jedne celine. Ta celina pokušava da se nametne nama i celoj Evropi. Ovo je sada 11. godina intenzivno. Ovaj zakon o rodnoj ravnopravnosti, on je deo celine, sastavni deo mu je zakon o diskriminaciji, zabrani diskriminacije i zakon o istopolnim zajednicama ili brakovima. Dan, dva, posle toga bit će o brakovima. Za sada je o zajednicama. Da. Nije šije nego vrat. Kada to nije prošlo, onda je predsednik, kada je dobio mišljenje Visokog sudskog savjeta da je nacrt tog zakona neustavan, on je povukao, odnosno rekao je da će povući svoju saglasnost, iako je u suštini on autor tog svega. 2016. godine vlada, tada normalno Aleksandra Vučića, donela je odluku da formira koordinacioni odbor za rodnu ravnopravnost. Za pravljenje, za rodnu ravnopravnost. U tom odboru je Zorana Mihajlović. Onda tu su članovi iz SPS-a, Slavica Đukić. Što je to bitno za ovo? Veoma je bitno da je to vrlo teško sprovesti. Znači, iako je želja postojala, vrlo je teško sprovesti to sve. Znači, 11 godina se priprema ovo sve, skratično, da bismo došli do 4. februara ove godine. Tada je Ana Brnabić predložila vladi, a vlada je usvojila plan rada za ovu godinu. U tom planu rada predviđeno je da se ova tri zakona koja sam rekao o istopolnim zajednicama, o diskriminaciji i o rodnoj ravnopravnosti, usvoje najdalje do novembra. U naredna tri tog istog dana, nažalost, građani nisu mogli to da znaju, ta vest je poklopljena hapšenjem Belivuka. Dobro, ali možemo da pričamo o rodnoj ravnopravnosti, pošto je to... Moramo se približiti. Mi se obraćamo sada građanima. Imali ste malo pre gosta jednog koji je sam pričao 45 minuta, što je interesantno, ali to se za 5 dana zaboravi. Ova tema za ceo život će ostati. I onda bare malo neko predigre u tom svemu. Zašto je problem? Problem je prvo, u Ustavu ne postoji rod. Rod je bio sastavni deo pola. I kada je pravljen Ustav, sasvim normalno, to je bilo sastavni deo. Niko nije razmišljao o tome. Ali to je bilo 2006. Ali 2011. godine u Istanbulu se protura jedna konvencija o zaštiti od nasilja žena i u porodici. I u okviru te konvencije, a to je inače sve bilo zaštićeno i do tada. Znači, žene su uvek bile zaštićene i kod nas i tako dalje. Ali su tu udenuli jednu reč, rod. Naši su normalno tada, nisu ni znali dovoljno ni propise. 2013. godine sa potpisom Tomislava Nikolića mi ratifikujemo taj zakon. Koji štiti žene? Ne, konvenciju. Zakonom ratifikujem tu konvenciju, Istanbulsku konvenciju, koja uvodi u pravni sistem naš rod. Međutim, to nije moglo da se primeni odmah i tek je sada došlo u februaru ove godine. Znači, 10 godina priprema, da bi se u roku u 3 mjeseca to sve prihvatilo.
pretpostavljajući da će biti problema, da to nije urađeno kako treba i tako dalje, mi smo, kancelarija moja je pisala sekretarijatu za zakonodavstvo Dačiću, da je prema našem mišljenju da je taj zakon neustavan, da pre nego što stave na dnevni red u Skupštinu, da se obrate Ustavnom sudu ili... A zašto je neustavan? To vas pitam. Zato što ne postoji, recimo, reč rod. Pored toga, vi, ako imate neki zakon, vi morate da ga primenjujete. Ne može, Ustav garantuje pravnu sigurnost. Što znači? Garantuje propise, ti propisi moraju da se primene i oni sadrže isto zaštitu ukoliko se ne primenjuju. Kako da primenite sada ovaj zakon? Kako mi se na kraju razgovaramo? Po kom jeziku? Po rodno osjetljivom jeziku? Po rodno senzitivnom jeziku ili na način kao što smo do sada razgovarali? Jel znate to? Ne. Kako je zakon mogao usvojiti, znači, te reči, a da nije rekao kako se utvrđuje koji je to rodno-senzitivni ili rodno... Pa imamo tolike primere po cijelom svetu. Pretpostavljam da su oni uradili taj posao pre nas. Pa šta nam znači primere? Ja koliko znam, u Nemačkoj se kaže vater, otac. To je primer. Pa mi ćemo imati svoje... Imamo valjda svoje rečnike i svoje reči. Mi primenjujemo svoje reči, svoja pravila. Ne, govorim vam za rodnu osjetljivost. Ne možete vi samostalno da koristite to sve. Vi morate imati kriterijume po kojima ćete nešto posmatrati. Ako je u pitanju rod, da li znate u koliko oblika se rod pojavljuje sada? Ne, ne znate ni jedan. Pretpostavljam. A otprilike se govori da možda ima 70 do 100 oblika u kojima se rod pojavljuje. Kako neko sada da kažnjava neko preduzeće ili nekog zato što ne primenjuje rod, kad ni sam ne zna kako da ga primenjuje. Znači, ovo je neprimenjiv zakon i jedino što se predlaže da se povuče, da se ne blamiramo, da se pripremi situacija, jezik je živ i on propisima ne može da se menja. Da pitam profesorke. Svakako, kad se konkretno obraćate, tako ćete reći. Ovej, oko ovog zakona nije podeljena samo struka, čini mi se, nego smo podeljene i mi među sobom kao žene, a trebalo bi da nam ovaj zakon pomogne toj našoj rodnoj ravnopravnosti. Da li se slažete sa ocenom da smo podeljene? Postavljam da da, ali s tim što ja mislim da ipak većina stručnjaka stoji na stanovištu da je zakon neprimenjiv, ja duboko verujem u to da je neprimenjiv, ne verujem, nego mogu i činjenicama da vam pokažem da je neprimenjiv i da neće moći da opstane u stvarnosti. Zato što vi ovim promenama kojim propisuje zakon menjate strukturu jezika, vi ne možete, ja mislim da niko osim lingviste koji su se baš time bavili, sad bi trebalo kažem lingviste i lingvistkinja, lingviste koji su se time bavili ne znaju do koje mere je zapravo to jezik jedan složen, jedno fino složeno tkanje i kad vi promenite jednu nit, vi to tkanje razarate. Šta vi sve morate da promenite ukoliko sada uvedete neke obaveze koje ovaj zakon propisuje što se tiče imenica muškog roda za imenovanje, odnosno imenica ženskog roda za imenovanje ženskih zanimanja, koliko izraženih mogućnosti vi osporavate? Šta ćete sve u zakonu morati od banalnih stvari? Čovek je smrtan, morat ćete da kažete čovek i žena su smrtni. Od toga da vi imate različite forme izražavanja kad upotrebite ženski, a kada muški rod. Do toga da imate... da morate da menjate prideve, glagole, glagolsku strukturu, da stvarate. Daću vam jedan primer, davnašnji primer, koji je na suprotan način se ostvarivao, ali imao isti cilj, ravnopravnost ili takozvanu ravnopravnost žena. Sada sam pričala o tome sa koleginicom. Žene su 30. godina prošlog veka silno želele da ne budu nečije ćerke ili nečije supruge, pa da budu popovićeve ili popovićke. Insistirale su na tome da i njihova prezimena budu imenice muškoga roda. I postale su Popović, Petrović i tako. I zato vi danas svakoga dana čitate Brnabić je rekla, to je kao Marko je pevala. Ili ako nemate glagol, vi ćete reći Brnabić je, ili ajde te dostimo to, Petrović će se... Ali to je tada promenjeno. Da, ali ste zato sada došli u situaciju gde stvarate gramatički nemogući rečenice. U privatnom životu to niko ne radi, ali novinari rade. Reći ćete Brnabić...
Petrović je danas bila kod Jovanovića. Je vam ta rečenica normalna? Ona je potpuno nepravilna. I ono što suštinski, sad ovo ne govorim o zakonu, nego ono što ja verujem, to su dve stvari. Nijedna imenica gramatičkog muškog roda koja se uputi ženi ne vređa. Ima imenica i muškog i ženskog roda koje vređaju. To je kad neko kaže nekoj ženi da je glupača, guska ili tako dalje, ali koji kaže da je divna ko mladolika, ko devojčurak neki, a ona ima godine, a koji kaže da je divna kao cvetak, to su sve imenice muškog roda. One ne vređaju, niti imenice ženskog roda, momčine i očine vređaju. Znači, one ne vređaju. S druge strane, ja ne želim da me neko pozove u emisiju u ovoj da, zato što sam žena, pa da kažem i sa stanovišta žene šta mislim. Ali inače, ja bih više volela da ako neko angažuje bilo koga, da napiše, da ne napiše ništa, ni ime, ni prezime, da bude anonimno, da pozove stručnjaka za tu oblast, da vidi šta on zna, ili ona svejedno, šta zna, šta može da ponudi tom poslu. Da li je žena? Mene vređa. Da ne bude to bitno. Meni to, ne da nije bitno, meni to smeta. Ne, neću da me pozove neko zato što sam žena, nego zato što sam bolja od onog svog kolege. Više bih volela. Ili koleginice, nebitno. Pa da, ali ako smo obe žene, to nije bitno. Mislim, naravno, i nju će pozvati onda kao ženu. Govorim, ako ima izbor između mene i nekog kolege, volim da me pozove zato što će reći da ona je bolja u tome. A ne, ona je žena. Dragana, vi ste neko ko podržava ovaj zakon, ili mogu to tako da kažem? Razgovarat ćemo. Ja sam neko ko se pre svega bavi jezikom iz domena studija kulture i neko ko se bavi studijama roda i neko ko je pre 20 godina kada sam ulazila u sva ta područja profesionalno i lično, što je uvek nerazdvojivo, sanjala sam o trenutku kada ćemo moći, ako to želimo, nadam se, da se izrazimo u rodu koji živimo i koji osjećamo. Ja ću samo podsjetiti na to da pre svega ono što me raduje je to što smo danas ovdje i kao profesionalke, profesionalci i kao žene, muškarci, pre svega žene, iz razloga što pre 70 godina ne bi postojao način da žena na ovaj način javno izađe i govori o svojim stavovima. Pa nije bilo televizije. Ili onakvi. Nije imala gleda izađe. Nije bilo televizije, postojale su javne rasprave, u svakom slučaju koje su se beležile na neki način. I tada su vođene vrlo žustre rasprave o tome zašto nije dobra ideja da se žene školuju. Zašto nije dobra ideja da se menja ceo sistem. No sistem se ipak menjao jer su postojale žene i svi oni koji su smatrali da nije loše da čujemo šta žene imaju da kažu. Tako i danas, u suštini... I izborili smo se da možemo da kažemo. Tako je, da možemo danas da pričamo o ovome. Bez restriktivnih zakona i strogih kazni i menjanja strukture jezika. Dobro. Čiji jezik se prosto razvijao. Vratila bih se na pitanje jezika i pokazala bih na koji način je on uvek spojen sa političkim delovanjem. Ako kažemo... Mi smo podeljeni u odnosu na neko mišljenje. Mi automatski kreiramo jednu vrstu atmosfere, jednu vrstu značenja koje zauzimaju naši različiti stavovi. A ako kažemo mi promišljamo drugačije, onda kreiramo jednu kulturu dijaloga. Ja se negde nadam da će određene promjene koje već u praksi postoje, a koje se, hajde da kažem, bar donekle preslikavaju na rodno-senzitivni jezik, da će nam doneti tu kulturu dijaloga. Prostite, mogu li da primetim da je koleginica rekla mi smo podeljeni, to je muški rod. Ne možete izbeći u govoru muški rod kao neutra. Ona je morala da kaže po novom zakonu mi smo podeljene, odnosno mi smo podeljeni. Vi ste već prekršili zakon. Ne mora tako da se primenjuje. Da pitam, da li i ovaj zakon znači da mi moramo tako da se izražavamo, ili pak znači da mi možemo da tražimo da nas neko oslovlja onako kako se osjećamo. Ja mogu da budem i arhitekta i arhitektica i mogu da budem i Gordana, ova ministarka. Zašto mogu biti? Pa zato što nema pravila. Ona je to rekla. Mogu biti sve zato što nema pravila. Je li to taj zakon? To je nešto strašno. Sa druge strane... Pa nije, ali je rekla ja mogu da se osjećam kao... Ona to može da kaže u skupštinsku restoranu i da tražim da mi se... Ali ne može da kaže kao ministar. Drugo, ona nije ministarka. Mi imamo zakon o vladi. Zakon o vladi utvrđuje kako se zovu te funkcije. Postoji predsjednik vlade, ne postoji tamo
premijerka, premijer ili kako ona hoće da se zove. Ona je predsjednik. Ministarka je ministar. Ministar. I ne može drugačije biti. Može. Kada se pomeni zakon o vladi. Može sve da bude. A ovo sve što mi čavrljamo. Zato sam je rekao, da li ćemo da razgovaramo sada po rodnu nekom jeziku ili ćemo po tamo senzitivnom, što isto se ne razlikuje. Zašto dva izraza rodno osjetljiv jezik i rodno senzitivan u istom zakonu? Oni sami ne razlikuju što znači senzitivan, što je osjetljiv. To možda. Zašto nije isto? Pa što bih stavljali dve reči? Ni u pravima, kad imate neki zakon, onda drugačije znači. Znači, nemaju pojma šta su napravili, kakav su zakon napravili. Što je još gore, taj zakon nije iznuđen da mi moramo da ga pravimo. Nego, kako rekla čini mi se Zorana Mihajlović, mi smo to uradili da odobrovoljimo Brisel. Pa to je strašno, to je sramotno, to će istorija zabeležiti. I zato sam rekao, 45 minuta je prošlo da Čeda ispriča svoju dramu, tragediju, a mi ćemo za 20 minuta da pričamo o stvarima koje su strašne, strašne. Šta će da rade deca? Zašto se ne naručuju udžbenici pa da traju 5 godina, 10 godina? Ima materije koje se ne... Pa ne može se naručiti. Zato što je vršena priprema. Ali sad će da se menjaju udžbenici, je li tako? Prema ovom zakonu. Da, a ko će to da menja? Koje su to reči? Zorana Mihajlović je stavila na sajt vlade, što je nedozvoljeno. Stavila je priručnik, neke dve, one su možda stručnjaci, ali to su stručnjaci kad pričamo ovako neke neformalni razgovori u skupštinskoj kafani ili tako nešto, ali ne može da ga stavi na sajt vlade i da ljudi misle da je to obavezujuće. To je neobavezujuće, to je pritisak na javnost. Sve dok se, jezik se sam menja od sebe, zakonom nikada neće, može na silu, sve može i državni udar može, to nije problem. Međutim, ali ne može da opstane. Ali ne može da opstane. Ništa što sve se nasilno menja zakon. U jeziku ne može. Prinudom. Dok znači traje nasilno? Prinuda, može sve. Vidjet ćemo, izbori nisu daleko. U propisima izbori nisu daleko. Kada je u pitanju, recimo, sljedeći mart i kada je u pitanju Ustavni sud, imam sa njima iskustvo ogromno, taman će dozirati odgovor pred izbore. Možda će biti negativno. Sve kada se sabere, dajte da obustavimo primjenu ovog zakona. A kako je pod prisilom? Ja stvarno ne razumijem, pa neće niko mene da pravno goni ako sam rekla ministar za ženu koja je ministar, a nisam rekla ministarka. Hoće po ovom zakonu. Hoće po ovom zakonu i kazne su valjda od 50 do 2 miliona, ali to je kad manje kažem. Bitno. Da, ali to je manje bitno. Vi kolega posebno, je tu. Još se vi, Tanju, vi šlifujete narodu u Srbiji, vas treba kažnjavati drastično. Zato što ne posvećujete dovoljno pažnje ovoj temi. Vi zaista, vi ste lučonoša u ovoj temi i vi zaista treba dnevno da držite ovo. Jedno je ovo da skoči rejting, dođe Čeda, dođe, to nema veze. To je za rejting, to je da vas gledaju. Ali u međuvremenu udenite 5 minuta, 10 minuta. Pa evo pričamo. 20 minuta, pa jesam to da napusti. Pa možda ćete pričati i više. Neće, ma, pa možda ćete pričati i više. Vidjet ćemo, nećete pod prisilom, apsolutno, ako vam bude lepo. Ako je ceo sistem jezika ustrojen tako da kada kažete nešto imenicom muškog roda, zapravo kao svi građani su jednaki pred zakonom i vi svakako podrazumevate i građani i građanke. Naravno da postoji potreba da se kaže nešto imenicama ženskog roda. Učenici sutra ne moraju da dođu, a učenice moraju ili obrnuto. Ili svi učenici ove škole su završili fakultete, a učenice su otišle, ne znam, tim putem. Ali zašto jezik samo daje ženske, negde ženske imenice, odnosno ženskog roda, a negde ne? Zašto imamo učiteljica i učitelj, a nemamo ministar i ministarka? Dakle, za sada se imenuju zvanja tako kako se imenuju. To ne znači da se ne mogu osmisliti sa novim zanimanjima i nove imenice ženskog roda. Dakle, tu nije problem. Ali ne možete naterati govornike da se izražavaju u situacijama u kojima za to nema potrebe, jer je prvo neracionalno, uvek sa
takozvanim rodno-senzitivnim jezikom, što ne postoji kao kategorija. Prvo, zato što je neekonomično u krajnjem slučaju. Zamislite konkurs u kome ćete vi raspisivati konkurs za profesora ili profesorku fizike, profesora ili profesorku hemije, nastavnika ili nastavnicu muzičkog vaspitanja, učitelja ili učitelja. Neracionalno, neekonomično je. Rušite osnovni zakon jezika, jezičke ekonomije. Jezik se pojednostavljuje do one mere dok je razumljivost obezbeđena. Ali opet mi nije jasno zašto neke postoje, neke ne postoje. Zato što je prosto isto, kroz istoriju jezika su se javljala nova ženska zanimanja i teško da ne postoje. Ona pa jesu se privatno danas isto javila nova? Da, i one postoje. Samo ne treba da vam to stoji u zvanju. Vaše zvanje, ime vašeg zvanja treba da bude u muškom rodu. A privatno, ja ću vam naravno reći, koleginice ili koleginici direktorka, da. Naravno da će on konkretnoj osobi ću, evo, navela sam koleginici jedan, vidite, ja nju stalno govorim koleginice, pa neću kolega. Svakako, znači kad se konkretnoj osobi obraćate, vi se obraćate u ženskom rodu. Ali kada je neutralno, kada nije važno isticati koji je rod, onda je muški rod koji u srpskom jeziku neutralan. Pa to je kao ovo, hoćete li vi sad nama reći dragi gosti i drage, odnosno dragi goste i drage gošće, drago mi je što ste bili, bile, šta ćete reći? Bili. Bili, muški rod. Jeste. Opet ste se ogrešili. Ne možete vi izdvojiti imenica da ga izvadite iz celog jezika. Reći ću, evo, primjer sam dala i koleginici. Ako kažete, doktorka još nije došla, mislit ćete na neku doktorku koju čekate, je li tako? Da. Ali u ovoj emisiji nikada žena lekar nije, ne morate nikada, ajde, žena lekar nije bila u mojoj emisiji. Šta ćete pomisliti? Nijedna žena koja je u zvanju lekara. Tako je. I tu imate potrebu da upotrebite imenicu muškog roda. Pa jeste vi konsultovani kao struka kad se ovo pravilo? Ne, niko. Niko nije konsultovan. Odbor za standardizaciju je 3 puta slao svoje dopise. Koji je odbor? Gde? Odbor za standardizaciju, to je međuakademijski... Pri SANU. Pri SANU, ali tu postoje... Ovako, oprostite što prekidam. Da, recite. Znači, prateći ovo sve, a znajući da će dođe do prevare, morao sam da otvorim oči da se sakupljam. Pa recimo, dođem do nekog rešenja, znači, rekao sam, 4. februara ove godine, vlada je donijela plan rada za ovu godinu da do novembra usvoji ova 3 zakona. Dan pre nego što je plan rada vlade usvojen, rešenje donosi i piše ministarka Gordana Čomić, ne znam gde to piše ministarka, u zakonu o vladi piše ministar, ali okej, to nema problema. Ovde je spisak... Ali vam je okej da se potpiše kao ministarka? Ako nije potpisao... Uopšte mi nije da sam na sudu, ja bih znao da obaram ovo rešenje, ovo je ništa ovo rešenje. Ali ovo rešenje, kaže ovako, rešenje o osnivanju posebne radne grupe za pripremu teksta nacrta zakona o rodnoj ravnopravnosti. Pa da vidim ko je tu. To što ste vi rekli, ja ne znam gde je istina. Ali kaže ovde, Mira Radović, predstavnica SANU. Pa onda kaže, Alpar Lošonc, predstavnik SANU. Nikada u novinama nisam čuo da su A rekli ovi ljudi. Ni do danas nisam mogao da dobijem bilo kakvu informaciju. Pišemo svima koji je učestvovao. Normalno nismo mogli dobiti ovo, ali smo dobili na drugi način. Znači, stavljeni su ljudi koji akademiji... Koji vi mislite nisu učestvovali uopće? Ja mislim, eto. To je najblaže što ste mogli da mi kažete. Oni nisu sasvim izvesno po mom saznanju, ali mnogo. Ali postoji telo. Telo, merodavno telo koje se zove Odbor za standardizaciju. Ja vam znam organizaciju SANU. Morao sam izučiti celu organizaciju da bi znao gde je ovo dvoje ljudi. Njih nisam našao. I ne mogu da... Nemam kontakt sa Gordanom Čomić da mi kaže kako ovo dvoje dođeše na ovu listu. Eto, to je za vas pitanje, pozovite Gordanu. Ne, ali u svakom slučaju vi smatrate da je trebalo to telo da jedino bude konsultovano. Ne mora biti jedino. Mogao je Filološki fakultet, morala je Matica Srpska. I nijedno nije. Ne, niko. A čak je Odbor za standardizaciju 3 puta izlazio sa svojim javno. Doneo je u nekoliko navrata odluke, zvanične odluke koje možete naći na njihovom sajtu, mislim da je recimo 11. 17. pa prošle godine, godine nisu ni bitne, zvanične odluke u kojima iznosi stav o takozvanom rodno-senzitivnom, koji ja termin kao ne priznajem, jer to ne znači ništa. Ali pričamo na tom jeziku, nemojte u TikToku, na rodno-senzitivnom. Ja bih voljela da se vratimo na pojem prisile. On mi je privukao pažnju, jer smo tu reč pominjali i pominjali često. Ja sam pokušala da shvatim da... Upravo tako. Ono što bi bilo loše
u bilo kojoj regulativi, odnosno ono što ne bi bilo konstruktivno i što bi proizvodilo problem, jeste bilo kakva vrsta prisile. U trenutnoj situaciji u kojoj ja ne mogu da zahtevam ili prosto da tražim da se moje zanimanje piše u rodu u kojoj živim, ja to također mogu da vidim kao prisilu. I ne da mogu da vidim kao prisilu, uz poštovanje svih logika, odnosno svih regulativa jezika kao lingvističke materije, razumem to, ali sa druge strane, toliko smo se borile da budemo vidljive, odnosno da ne budemo ispod onog staklenog plafona. E sad šta je to? Reći ćete, naravno žene su vidljive. Nas je ovde danas recimo tri u odnosu na kolegu koji je jedan. Žene jesu vidljive u tom smislu telesnog prisustva, u smislu toga da smo došle do tačke kada se možemo baviti zanimanjima koje želimo, možda ne u 100% slučajeva, ali u svakom slučaju sve više. Međutim, onda se tu postavlja pitanje zbog čega imamo toliki otpor prema ženama i muškarcima koji žele da se njihovo zanimanje piše u rodu koji žive. Dakle, tu se radi u stvari o toj, o tom strahu, to je ono što kulturalne studije promišljaju. Zašto imamo nelagodu od novog koji u praksi već postoji? Zašto nam je problem da nešto sprovedemo formalno? I da li ako ga sprovedemo formalno će to biti nova prisila, što ne bi bilo dobro? Pa, ili će to biti poštovanje, to će biti mogućnost da se poštujemo? Da, ovo što vi kažete, vi ako sada hoćete da se potpišete kao direktorka, vi smatrate da je prisila ako vas neko potpiše kao direktora, a sutra ako se ovo usvoji, stupilo na snagu i primenjuje se. To znači da ako ja tražim da se potpišem kao direktor, mene će neko da prisili da se potpišem kao direktorka. Zato nije problem u zakonu i nije problem u jeziku, nego je problem u tome na koji način ga koristimo. Odnosno kako da ga što preciznije definišemo tako da poštuje, a ne prisiljava. Odnosno tako da indukuje poštovanje i dijalog, a ne prisilu i strah. Evo imate nekoliko članova koji kažu: kaznit će se novčanom kaznom od 50 do 2 miliona dinara. Pa sada da braja, ko će to da izrekne te kazne? Prema tome, još uvijek možemo ovako neformalno da se upoznaje. A ko plaća 150.000? Pa ima, piše ovdje, to treba pročitati i izučiti. Vi posebno isto morate znati, jer vi edukujete narod i eventualno zbunjujete ako ne edukujete kako treba. A ja izovem obrazovane ljude na određene teme da oni edukuju. I 45 minuta vam prethodni... A nemojte vi da se bavite uređivanjem moje misle. Nikako. Izvinite, a kada ćete početi da tražite da vam se prezimena skinu, ta muška prezimena? Zar vas to ne vređa? Prezime je svakako patronim, tako da ono je nasljeđeno uobičajeno od oca, tako da je to potpuno jedna druga priča. Nije. Imenica muškog, ovdje se radi samo o imenicama muškog roda. Prezimenom vi govorite svoje šire pripadanje, prvo je ime, pa onda prezime, a ovim imenujete svoje zanimanje. I ništa, to što ste skriveni, pa vrlo jasno da Dragana nije muško ime u srpskom jeziku. Ako kažete etnomuzikolog Dragana, a prezime, kako ste skriveni, zašto ste povređeni time? To je ime zanimanja. To je sledeći stepen promišljanja. To je samo imenica gramatičkog muškog roda, a koju uvedete, opet vam kažem, vi morate da upotrebite glagole, nemoguće je jezički, neostvarivo, i ja sam sigurna da ovo ne može da profunkcioniš. Zavisi od medija. Daćemo se na to pitanje žena. Zavisi od jezika. Jezik nikada... Jezik nikada nas... Mediji mogu sve da stvore, vi to znate. Od BBC-a pa tamo vamo, vi to znate. Sve može. Belo postaje crno, crno postaje belo. Samo ovakve emisije i strah od izbora. Jedine polog. Imam slučaj, sam dobio sinoć jednu presudu Ustavnog suda iz Nemačke. Neka osoba je došla kod matičara da se upiše. I matičar ima onaj obrazac muško-žensko. Kaže, nisam ni muško ni žensko. Dobro. Hoće da se upiše. Kaže, ali propis nije dobar. Oni su vodili ustavni postupak i tako dalje. Znači, tako se mijenja jedno po jedno. Jedno po jedno. A zamislite sutra kad kod nas bude... Pa ja moram da vam kažem, ja nemam nikakav problem da neko se ne izražava da li muško. A šta ćete da uradite sutra kad neko otvori pitanje, pa kod nas bude roditelj 1, roditelj 2, roditelj 3, roditelj 4, ja sam prilike našao 8 roditelja. Muško, otac, majka. Novi otac koji nije pravi ili nova majka koja nije prava. Onda novi otac koji nije pravi, ali nije definisan rod. Ili nova majka
koja nije prava, a nije joj definisan rod. To je već šestoro. I zamislite sad, decu, kako to se da se upiše? Toliko problema ima, to treba rešiti ne zakonom. Ovo je sramotan zakon, ovo je za istoriju, da ovo je sramotan zakon. To se radi sa stručnjacima u četiri oka, po kružocima, a u kafani, u skupštinskoj sali i neka obećanja, recimo ministarka ili predsednik koordinacionog odbora se hvali da smo mi 19. zemlja u svetu od 156 zemalja koja je sprovela ovaj propis. To je strašno. Ko su mi? Mi poziramo. Zašto? Francuska je odbila. Francuska odbila, Turska, hteli su da uvuku i taj deo tamo. I naprave konvenciju, tu sastanak u Turskoj 2011. godine. Turska prihvati to sve. I normalno sada je nedavno istupila. Svi ove problemi se rešavaju vrlo jednostavno, razvijanjem navike da poštujemo drugog. Što praktično znači da se ja nadam da ćemo u nekom trenutku shvatiti da je važno da nekoga pitamo na koji način želi da se izrazi i od tog trenutka nadalje mi više nemamo nikakav problem niti na bilo koji način menjamo jezik, zato što ćemo se uhvatiti za imenicu koja je u određenom rodu koju je osoba izabrala da izrazi sebe iz bilo kojih ličnih, političkih ili to uvek ide zajedno, ali da razloga je od tad pa nadalje mi koristimo saglasno tome jezik. Tako da ne radi se tu o tako velikoj promeni. Radi se da je to samo što želimo vas da kao etnomuzikološkinju ili stručnjakinju ili kako dalje, naravno da ću vam, pa meni se svako uvek obraćao sa profesorkom. Ne sa profesorom. Ja mislim da je to u stvari... Ne, vi jezik menjate. Vi ne menjate samo taj jedan segment. Ja sam vam sad rekla, a šta ćete uraditi ako morate da kažete svaki put gosti su nam došli i gošće su nam došle. Ako kažete gošće i gosti su nam došli, što je legitimno, vi ste se opet ogrešili o zakonu jer ste upotrebili glagol u muškom rodu. Ne sprovodi. Pričat ćemo još o ovome. Još samo da završimo. Pola sata pričamo, da znate. Da, ali meni treba minut. Treba mi minut. Više. Vi ste čuli za Kleina. Jesam. Klein kaže, 2006. godine, kada je video čemu to sve vodi, kada se počelo primećivati, on kaže, o sudbini jezičkih noviteta odlučuje praksa, a ona prihvata ono za čim postoji potreba. Tu nema propisa. Bilo mi drago da upoznam Manju kao žensko, ne Manju kao muškarca. Hvala vam. Pričat ćemo još o ovoj temi. Dakle,